Zdravo svima, dobrodošli na naš novi video. Danas, kao što možete vidjeti po naslovu, snimam svoje misli dok sam u školi. Ja pretpostavljam da skoro svi imamo slične misli, tako da ne znam šta više da vam kažem, osim da ostanete ovdje i da uživate u ostatku videa. Inače, hvala svima koji nas prate. Volimo vas najviše na svetu i ja se iskreno nadam da će sljedeći video ili video posle sljedećeg biti sa Milicom. I tad bi trebalo konačno da uradimo specijal za 100 suba. Tako da ostanite uz nas. Kad će više da zvoni? Smorih se. Dobro, zvoni za 3, 4, sad. Ok. Dobro, možda će za 3, 4, sad. Ništa. Dobro, znači sada pita, jel tako? Aha. Dobro, ne mene, ne mene. Ne pogledala me, ne mene, ne mene. Ne mene, ne, preskoči me, preskoči me. Nemoj mene. Beži, beži. Tako, sad drugog pitaj. Ona je završila, ona ne mene, ne mene, ne mene. Još samo 5 minuta. Još samo 5 minuta. Izdrži. Možeš ti to. Samo želim da jedem. Želim da jedem. Još samo 4 minuta. Želim da jedem. Želim da jedem. Da, pa ja znam ovu lekciju, da. A ne, ipak je ne znam, ali svejedno, da, ja, pa ovo je prosto, ja, kako je ovo lako, ja ću ovo sve lepo, ima sve lepo da naučim, da, tačno piše baš tu, sve ću ja to lepo da naučim, ima da se javim, da odgovaram i 5 ima da dobijem, sve znam, sve ću da naučim kako treba. A možda ne? Dakle, napišem ovdje ovog puta to kroz, tačno mi je, da, imam rješenje. Bravo, o ne, čekaj, ne poklapa se. Taman sam mislila da sam skontala ovo. Šteta. Šmrc. To bi bilo to u ovom videu, nadam se da vam se svidjelo. Ako jeste i ako imate slične misli, obavezno lajkujte ovaj video. I to je to, volimo vas najviše na svijetu. Još jednom hvala svima koji nas prate i uskoro očekujte video sa Milicom i specijal za 100 suba. Ćao!